Međunarodni festival horror i fantasy filma Hrizantena. Ja nisam iz Subotice, to prvi put sam ovde, jako mi je drago što sam tu Subotice, divno, verujem i vama. Imali smo priliku da vidimo mali performans pred početak ovog našeg razgovora i mislim da je uvod savršen, pa ćemo onda i početi tako i sa prvim pitanjem. A ono je u vezi vašeg filma Mariola Vera, horora koji ste vi napravili 1982. godine. Tako? Da. Pa ako možete nešto reći meni, a i publici, nešto u vezi samog filma, kako ste došli na ideju za film, kako je vam primljen kod publike i pre svega kako ste vi zadovoljni tim filmom? Da, pre svega ja sam veoma srećan što je sala puna u vezi jednog starog filma koji je napravljen 82. znači jako mnogo vremena. Drugo, ja sam često dolazio u Suboticu, što na ovaj Palički festival, što drugim poslovima. Jednom sam, baš sam pričao danas kad sam išao kolima, doživeo jedan veoma interesantan trenutak. Krenuli smo, vreme bombardovanja, sa pozorištem u Nemačku i onda, pošto smo se plašili bombardovanja mostova, išli smo nekim obilaznim putevima kroz Vojvodinu i zapalo nam se da prespavamo ovde u Subotici. I onda smo otišli na Paliću, smo bili onaj, kako se zvaše, onaj hotel, odnosno onaj restoran tamo, mala gostiona. Da. I onda smo tu celo pozorište došlo do večera i odjedno je počelo jedno užasno nevreme, tako koja ja ne pamtim da sam prisustvovao takvom nevremenu. Toliko je bilo jako da je kidalo ono ogromno drveće na Paliću. Sutra ujutru su dolazili ljudi i testerisali su to, pravili cepanice od toga, jer je srušilo, ne znam koliko. Nestala je struja, mi smo se našli u potpunom mraku u toj kafani uz neviđeno sevanje munja i onda je, sreće bi tu bio jedan ciganski orkestar i onda smo im rekli, ajmo kolege umetnici nešto da odradimo večeras i mi smo tu noć proveli sa tim muzikantima, jako smo se zapravo lepo proveli. To mi je ostala, ta noć mi je ostala u veoma živopisnoj uspomeni. Dobro, to je mala digresija. Ja inače mislim da je Subotica veoma značajno kulturno središte, jako su važne predstave koje se ovde prave, drugi taj festival na Paliću, pa sad i ovaj festival koji, koliko mogu da vidim, ako prvi dan sam ovde, ima svoju fizionomiju, ima entuzijazam koji ga okružuje, tako da je moguće da će prerasti u nešto što je veoma značajno. Za sad je to skup entuzijasta koji pokušavaju da naprave nešto interesantno. Za festivale je vrlo bitno da imaju nekakvu fizionomiju koja ih razlikuje od ostalih festivala, jer festivali ima jako mnogo i izbor horora, ja bih dodao tu i fantastike, to bi stvarno trebali da uzmete u obzir i fantastiku, jer horor je suviše usko određenje jednog žanra, jel? Fantastika je možda šire određenje, daje ovom festivalu dakle mogućnost da bude interesantno. Toliko o Subotici, neću više da davim. Što se tiče ovog filma,
on je nastao zapravo želja da se ovako nešto napravi, nastalo je još u mojoj ranoj mladosti, još za vreme studija ja sam bio opsednut jednim pisem, još uvek sam opsednut tim pisem, koji se zove Albert Camus, i jako sam, strašno sam istraživao ono što je radio, a posebno me impresionirao njegova knjiga Kuga. I potajno sam želeo da ekranizujem tu Kugu, jel? Pošto je to savršena literatura koja se tiče zapravo jedne epidemije, jedne opake bolesti, a zapravo je bila aluzija na nešto drugo, na dolazeći fašizam, jel? Tako da je to jedno savršeno literarno delo je bila moja mladalaška želja da to nešto napravim u vezi toga. I onda me to napustilo onog trenutka kad nam se desila stvarno variola i kada je u ovu zemlju došla epidemija jedne iskorenjene tropske bolesti, variola vera, odnosno velike boginje, i ja sam pomislio da šta će nam kuga kad imamo variolu, jel? Imamo... I onda sam pomislio kako to je jako dobra tema, koja takođe može da se da putem nje se napravi aluzija na bolest društva, jel? Jer mene nije interesovalo da napravim rekonstrukciju nekakvog stvarnog događaja. Iako sam se ja time bavio, ja sam de facto rekonstruisao, ali trebalo mi je za sve to 10 godina. 10 godina, zašto? Prava epidemija je bila 72. a tek je izašao film 82. Zašto? Zato što je zapravo to detalji i uopšte činjenice u vezi te epidemije su strogo sakrivane. Meni u početku nije bilo jasno zašto se to toliko krije. Niko nije teo tome da govori, i izašla jedna knjižica koja je bila sve sami statistički podaci, ništa, nikakvi pravi podaci o tome šta se zapravo odigralo. I onda je mene kopkalo šta se tu zapravo odigralo i zašto se to sakriva. Najzad sam našao dva lekara sa kožne klinike, epidemija je izbila u dve bolnice. Dakle, ukratko, jedan Hadžija, Albanac, koji je bio na Bliskom istoku, se zarazio i oni su ga vucarali od bolnice do bolnice, niko nije shvatio o čemu se radi, i prvo je zarazio neki narod u Čačku, onda su ga doveli u Beograd, pa je prvo na infektivnoj, a onda na kožnoj bolnici zarazio sve živo. E, sa te kožne klinike dva lekara su, jedna lekarka i jedan lekar su, dakle, smogli hrabrosti da mi kažu šta se zapravo odigralo. Ja sam shvatio da je tu nastao jedan, pre svega, moralni slom među ljudima, jel? I da su se tu ljudi otvorili u raznoraznim prilikama i u raznoraznim okolnostima u svojoj pravoj prirodi. I to je zapravo bilo najinteresantnije u toj celoj priči. Sama činjenica da li je neko imao rane ovakve ili onakve je zapravo bila pod B. I onda sam ja na kraju ipak rekonstruisao sve to, i kada sam počeo da pišem scenario, onda me je obuhvatila naravno druga jedna logika koja nije ni medicinska, ni politička, ni socijalna, nego dramska. Jel? Ja sam napravio nekakve izmene, odnosno prilagodio sam činjenično stanje priči koja me vukla i dramskoj logici. Jel? Jer vi kad pravite... Ja, recimo, ne volim više uopšte biografske filmove. Zato što robujete stvarnim činjenicama. On je bio takav i takav, imao je toliko i toliko žena i tako, tad i tad se razveo, bio bolestan od toga i toga. I vi morate to da opišete. I ako biste da pravite priču o nekom izmišljenom junaku, to se svim drugačije i lepše uradi. Zato ne volim biografske filmove, zato što su oni... E sad, ova priča o rekonstrukciji te epidemije je bila ambivalentna. Ona je na jednoj strani pokrivala sve činjenice, a na drugoj strani je otišla putem moje mašte i moje licence poetike u smeru ka izmišljotinama. Jel? Tako da ona ne može se reći da predstavlja pravu istinu, ali de facto, kroz umetničku logiku, ona predstavlja pravu istinu o toj epidemiji. Zanimljivo je bilo, dakle,
znači, 72. je bila prava epidemija, 82. se pojavio film, a 92. su mi neki prijatelji, kad su izbilane sankcije i kad su nas zaključali ovu zemlju, su mi rekli, ovu čoveče, pa ti si to predvideo. Ti si predvideo ovu klaustrofobičnu na našu situaciju, da ćemo mi biti zatvoreni svi u jedan karanten. Ja sam rekao, ja nisam ništa predviđao. Ja sam samo rekonstruisao ono što se stvarno dogodilo. I shvatio sam tada da se da događaj oko nas zapravo strašno nose znakove onoga što nam se dešava i što će nam se dešavati. Samo je važno da čovjek ume da ih čita. Jel? Da smo mi bili dovoljno pametni i da smo znali da kad nam se već desila jedna takva užasna epidemija, da je to slabost društva, da je to zapravo pukotina u toj zemlji koja se zvala Jugoslavija. Jel? I da ta pukotina će srušiti tu zemlju. Između ostalo, neću da kažem da je variola srušila Jugoslaviju, ali ona je bila jedna od tih pukotina koje su se na sve strane pojavljivale. I niko to nije primećivao. Mi smo i dalje živeli vrlo uljuljkani, vrlo zadovoljni svojom zemljom, dok jednog trenutka ona nije pup, nestala, kao da je nije ni bilo. Jel? Tako da je, kažem, da je neko znao da čita to, on bi možda mogao nešto i da uradi od ove zemlje, jel? Od te zemlje koje više postoje. Ali, eto, to je otprilike priča o nastanku ovog filma. A možete li mi reći kako je on primljen kod same publike i kako su ga ocenili pojedini mediji? Koliko se ja sećam, ja sam s tim filmom dosta proputovao. Prvo, mnoštvo ljudi koje znam su mi pričali kako su se u detinjstvu grdo prepadali tog filma i da su im ostale strašne traume od svega toga. Baby. To je jedno od najstrašnijih filmova koji su gledali. Ja sam se naravno zabavio dok sam to radio. Ne možete drugačije da pravite nego da se zabavio. Najglavniji problem moj je bio kako da napravim te rane. Znate, i zato što te prave te rane od velikih boginja su bile jako softane i onako pune neke emulzije. A za to ne postoji šminka. Znate, vi možete da napravite od nekih materijala, ali onda kad to napravite, to izgleda kao da ste polepili kikiriki po licu. Ja? I onda sam ja tragao, to bi bio problem u osnovi kako da nađem osobu koja možda bi napravi tu variolu. I onda sam našao jednu divnu osobu, ona je radila na medicinskom fakultetu, jedna Slovenka, zvala se Julija Beltram. Ona je pravila na medicinskom fakultetu, jedna bakica ovako fina, ona je pravila rame. Znači, studenti na medicini kad hoće da vide kako izgleda čovjek kome su prosuta creva, pošto nema mnogo ljudi sa prosutim crevima, onda ona ode i kupi 3 kile jagnjićih i goveđih creva i napravi prosuta creva. Jel? I onda sam rekao, vi možete meni da napravite variolu. I onda ona se bacila u stravične eksperimente da napravi materiju koja neće da se osuši, koja je stalno je vlažna. Jel? I napravila je to. Jedino što je, kako da kažem, pravljenje toga trajalo sati. Tako da glumci koji su igrali obolele od variole su dolazili recimo u 5 ujutru na šminku, i šminkali su se do 9-10 i onda su počeli tek da snimaju. I ta šminka je izdržavala nekoliko sati. Tako da smo morali brzo s njima da snimamo dok se nije sve to pretvorilo u kikiriki. Dakle, to je bilo zabavno, a onda je taj film imao dosta imao uspeha u inostranstvu. Ja mislim da sam dobio neke grdne nagrade u Valenciji sam dobio i tako da. Ne mogu sad se setim tačno, ali onda sam otišao da budem visiting profesor na Kolumbiju u Njujorku. Tamo sam bio nekoliko meseci. Tamo je šef odseka je bio Miloš Forman. I Miloš Forman, kome je očigledno bilo užasno dosadno u Americi, okružen Amerikancima, je stalno dovlačio neke Čehe.
tamo da bi s njima pričao češki. I onda, kad više nimo Čeha, onda je počeo da dovlači nas koji smo studirali, pravili, znali smo češki, zvao je Rajka Grlića i mene da budemo viziti profesori, to je da mu tamo pravimo društvo. I ja moram da priznam da nisam mnogo se naradio tamo za ti 4 meseca, platili su me lepo i imao sam projekciju variole vere za Amerikance. I zanimljivo je da oni, tu je razlika između našeg tadašnjeg duha i američkog duha. Mi koji smo živjeli u socijalizmu smo bili naviknuti da stalno stvari posmatramo kroz simbol i kroz algoritme. Tako da kad vi gledate Variola Vera, vi ste imali već instinkt da razmišljate, aha, na šta li se ovo odnosi? Ja, dok Amerikanci uopšte nemaju taj instinkt. Oni su mislili da je to film o stvarno samo o toj epidemiji i šta više. Ja sam im rekao, znate, ali to je i o društvu. A gde je to društvo? A ja kažem, pa, mislim, mučite malo glavom i tako dalje. Ne, niko nije mogao to uopšte da primi. Ja? Tako da, taj film, za razliku recimo filma Tito i ja, koji ima velikog uspeha u Americi, taj film nije kupljen od strane Amerikanaca i nije prošao u Americi. Što tiče horora kao samog žanra, ja lično smatram da je horor kao film najteže napraviti, da bude dobar, da ga ima mnogo na tržištu, ali da nema jednostavno mnogo dobrih. Možete li mi reći zašto? Zašto je toliko teško napraviti dobar horor? Pa vidite ovako, vi znate da pojedini žanrovi imaju svoje zakone. Žanrovske tvorevine, za razliku od autorskih, ja sam se bavio autorski film i žanrovski film, ovo je recimo žanrovski film, žanrovi imaju svoje obaveze i zabrane. To ljudi koji to prave moraju da znaju. Ja sam u svojoj glavi, pošto sam uradio mnogo filmova koji su se ticali žanra, izgradio kratke šifre u vezi žanrova. Pa sam recimo rekao, melodrama to je osujećena ljubavna veza, tačka. Jel? I uvek imate u melodrami ljubav koja nailazi na prepreke. Ne samo erotska ljubav, nego i ljubav između majke i sina, drugova i tako dalje. A kada sam prionuo na horor, onda sam došao do zaključka, ili sam pročito, ili ne sećam se više, ali sam sebi kao sveto pismo stavio da je horor je zapravo najkraće rečeno mračna sila protiv pojedinca. I dakle, to je definicija horora. E sad, ono što je produkt horora, to je strah. Ja? Vi znate da ima jako mnogo u svetu, kad napravite horor film, uvek određene grupe ljudi to gledaju. I recimo svaki film moji, recimo već viđeno, koji takođe ima elemente horora, je jako brzo prodat, na primjer, u Japanu. Japanci obožavaju horor. Oni vole da se plaše više nego ništa. Ne znam zašto. Imamo objašnjenje. Ja mislim da je taj strah koji izaziva horor film zapravo iživljavanje sobstvenih frustracija i sobstvenih strahova. Znači, vi se plašite vukodlaka ili vampira sa zubima, sa ekrana, a de facto iživljavate potpuno 10. vrstu strahova koju imate u sebi. Da niste platili kiriju, ili da žena vara, ili ne znam šta. Ja? Znači, tome, taj strah koji dopire s ekrana zapravo u vama budi indirektno i življava strahove i vi se tresući se na time prevazišli ili izbacili iz sebe taj strah. Jel? I zato pojedini ljudi vole da se plaše. Jel? Sad moja definicija, jedan od mojih omiljenih žanrova je komedija. Moja definicija je da su recimo horor i komedija vrlo slični. Zato što i komedija de facto i življava strahove. Komedija zapravo ništa ne može biti smešno što nije, što čovjeka ne dire, što ga ne tišti. Komedija je zapravo, ljudi se smeju takođe svojim strahovima i svojim užasima. Jel? Tako da, na primer, najprostiji u slepsti komediji, debeli milioner se okrizde na bananu i padne na tur. To uvek izazove
salu smeha. Zašto? Zato što on debeo i što ima para, on je milione. A kad bi se okliznuo neki nesretnik i imao pritom prelom noge otvoreni, to ne bi bilo uopšte smešno. Jel? Znači, većina u sali ima problem s novcem. Većina u sali ima problem što nema para. Jel? Pa je zato to smešno. Tako da, mnoge stvari se s ekrana iživljavaju, mnoge stvari su, ne znam, vi se bavite tim, sad ne znam šta ćete puštati, na primer, dokazano je da je recimo, svi horori koji imaju bića koja se pojavljuju iz sobstvenog organizma, kao na primer onaj u Alienu, jel? Onaj koji se rađa iz grudnog koša onoga astronauta, zapravo su to, to se odnosi na karcinofobiju. Mnogi ljudi iživljavaju svoj strah od karcinoma tako što se uplaše i kažu jo, onaj mu izašao iz grudnog koša. Ja? A to je zapravo to je strah da će nešto iznutra da me uništi, da će nešto iznutra da me ubije. Ja? Tako da je, pretpostavljam da variola kod ljudi koji su se toliko plašili, po mom mišljenju, preterano su se plašili. Što je najinteresantnije, ja sam negde mislio da će taj film ispasti mnogo lakši, da će imati svoje komične elemente. Zato sam ubacio raznorazne epizode, tako. Ali ne, prevladala je taj užas koji on izaziva u ljudima. I ja sam u neku ruku bio malo i razočan, rekao sam, pa nije to sve tako baš jezivo, šta se toliko plašite, uzmite malo, nasmejte se nečemu. Ja? Ne, nisu se ljudi mnogo smejali, uglavnom su se tresli. A kako je vaše mišljenje o filmu našem, odnosno srpskom filmu danas? Koliko se u njega ulaže, da li može više, mislim, naravno da može više i koliko više treba da bi se film podigao na neku višu razinu? Pa znači šta, tu sad ima više stvari. Ulaže, znači to ulaže. To ne samo novac, mogu da ulaže, može država da ulaže, mogu da ulaže u neke ljudi koji imaju pare. Jel? Država ne ulaže ništa, već odavno. A i ljudi koji imaju pare ne ulažu zato što ne žele da svoje omiljene pare ulažu u nešto što je tako sumnjivo kao što je film. A zašto je sumnjivo? Zato što ne postoji tržište. Znate, vi imate u ovoj zemlji, ajde da kažemo, ispod 100 bioskopa. Jel? U celokupnoj zemlji. Koliko imate u jednoj dobroj ulici u Njujorku ili u Parizu. Jel? Znači, ne postoji tržište. Kako sad neko treba da da pare i šta? Da bacite pare. Svi vole svoj novac i zašto bi ja bacio? Ne moram da zaradim, ali bar nešto, ne znam, da bi se vrati. Ja. Tako da je situacija što ga tiče dosta loša. Kulturna politika je jeziva i zapravo celokupna ova vlast je jeziva koja ne haje uopšte za kulturu, baš je briga. Ukinuli su to kao stavku i kao, iako je to najjeftinije od svega, jel? Izdaju se za velike nacionaliste, a pritom se ne bave kulturom koje biće jedne nacije, koje definiše jednu naciju, jel? Da, se ne bavimo tih gluposti. Ali, mislim da ipak ima jedna dosta olakšavajuća okolnost u toj cijeloj stvari, a to je što živimo sada u posljednje vreme u digitalnoj eri i ta digitalna era nam omogućuje relativno demokratski pristup medijima. Ranije vi ste morali da pravite, pošto su filmovi enormno koštali, snimali su na traci, na negativu i tako dalje, razvijali se po laboratorijama i sve to. To je sve koštalo. Vi ste morali da ili pravite nekako političke salto mortale, ili da pravite genijalne filmove da biste uopšte snimali, jel? Nije bilo onako jedne mirnog toka ulaska mladih ljudi u kinematografiju, pa sazrevanja, pa neki koji su bili klasici, pa odu, pa dođu novi. Sve je to bilo jako vezano, znate, za neke partijske, pa onda cenzorske, ekipe koji su stalno se plašile da će da im neko otme njihovu omiljenu vlast. Jel? I sad su došla druga vremena kad vi zapravo s jednim dobrim fotoaparatom koji ima relativno dobru rezoluciju na videu i s jednim laptopom možete da snimite, izmontirate i izmiksate jedan film.
i da prebacite na DCP da ga prikažete. To sve može da se uradi u okvirima porodice, društva, prijatelja, besplatno, za par hiljada evra. Jel? Da. Teoretski. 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 Ali to nije, to ne čini suštinu jedne kulture, znate. Vi morate da imate i to, ali da imate i mogućnosti da ljudi prave kostimirane filmove, pretenciozne filmove, sa glumcima koji su plaćeni, sa, znate. Ne može doživotno da vam igraju tetke i babe, sve likove, devojke. Jel? Nego mora da to, da to, to budu ljudi koji, koji to znaju, koji se bave time, koji su nekako, jel? Tako da, jeste kao pristup mediju pomalo demokratični, ali de facto je, nije još uvek to nikakva sreća. Da, razumijem. A, po vašem mišljenju, kakav je danas izbor mladih u samom glumištu, što se tiče i pozorišta, što se tiče filma? Da li imamo dobre mlade glumce koji će moći da održe vašu tradiciju i ljudi pre vas? Vidite, ja sam, kažem, bio sam na mnogim fakultetima u svetu, pošto sam radio jako dugo na našem fakultetu, ja sam bio 3-4 godine profesor kod nas. Sad sam profesor emeritus, ma šta to značilo. I, ja sam video kako se formiraju mladi glumci i mogu reći da je škola, sistem školovanja mladih glumaca od nas i uopšte istočnoj Evropi mnogo bolji nego na zapadu. Vi imate na zapadu, imate posebno u Americi, imate mnoštvo, hiljade fakulteta gde se obučavaju glumci po jednom dosta šematskom i skraćenom postupku gde oni nikada nemaju celokupno obrazovanje, nego uvek se to kupuje na parče, na seminare, na delove, na, nikada niko im ne uvede u celinu glumačke problematike, tako da su naše škole glumačke mnogo bolje od zapadnih škola. Još uvek, znate, recimo, u Beogradu mi sad imamo na fakultetu na kom sam proveo vek jako, rekao bih, sumnjive profesore. Ima nekoliko dobrih profesora na glumi, ali postoje stvarno osobe koji su kojima ne bih dao da mi kupe novosti. Ali, dakle, vrlo, vrlo čudno. Ali još uvek izlaze dobri glumci. Zašto? Zato što je sistem dobar. To je sistem školovanja toliko dobar da nadilazi ličnosti profesora. Pa kad imate dobre profesore, kao što je Dragan Petrović Pele, onda izlaze perfektni glumci. A kad imate druge profesore koji su, nisu dobri, onda izlaze sa svim pristojni glumci. Samo što ih je sistem iznetio, a od profesora nisu dobili ništa. Tako da, još uvek ima jako dobrih glumaca, ali postoji problem što je sada pojavila su se uglavnom nižerazredni proizvodi na ovim raznoraznim privatnim televizijama, koji na državnoj televiziji i važi na sceni je trka za rejtingom, za gledanošću i tako dalje, i to uglavnom smanjuje nivo, jel? I to smanjuje sve te stvari koje se snimaju, ili većina tih stvari, ove babe koje su češljaju i ove, zove, Ravne gore i ove gluposti, no. To sve, kako da kažem, odjednom snižava ceo nivo, tako da i ti glumci odjednom igraju uglavnom bezvredne stvari koje ne mogu da im pruže ni prostor, a i ne mogu da im pruže ni zadovoljstvo. Jel? Tako da, eto, nije to, takođe, sve je to povezano. Celokupno duhovno stanje u kojem se nalazi ova zemlja je tako da... Ali, sad ću vam reći nešto. Pošto sam na ovom svetu prilično dugo, imao sam prilike da posmatram neke fenomene. Nije uvek rečeno da se najbolje kinematografije rađaju u srećnim zemljama, bogatim zemljama i kulturnim zemljama. Dešava se vrlo često da su u nekim sasvim rigidnim sredinama pojave fenomenalni film. Uzmite samo iransku kinematografiju koja hara zadnjih 10 godina, fenomenalni film,
kakva je to zemlja jedna? Jedna potpuno, ne idu zabrađene žene i da je zabranjeno ne znam šta. Jel? Kad dođete na aerodrom Teheran, žena mora da se pokrije, znači će da uopse. Dakle, to je zemlja u kojoj se snimaju odlični film. Kako? Zašto? Drugo, u vreme socijalizma, u najpritisnutijim zemljama, kao što su bili Češka, Poljska, Mađarska, pa i Jugoslavija, su snimani vrlo, vrlo dobri filmovi. U okolnostima koje nisu ni malo bile dobre. Tako da to ne mora uvek da znači kakva je atmosfera, kako je, to je možda i nadaj. Da i čak i u ovoj zemlji možda nešto suradi. Govorili ste u ovom odgovoru o odličnim filmovima. Po meni, odličan film vaš takođe je Turneja. Da. Sad bih malo skrenuo na taj film i pitao bih vas nešto o njemu. Odakle ideja za takav film? Taj film je po meni jedan od najboljih filmova koji sam ja ovom dao. I uvek doživljavam katarzu kada Gordon Kičić uhvati onog pesnika i krene da ga trese i kada mu saspe sve u lice. I da vas pitam, da li ste tu najviše izrazili neki vaš lični stav ili je to stav čitave jedne generacije? Ne, to je bio lični stav. Ja sam, taj prvo scenarij je napisan 11 godina pre snimanja tog filma. Taj film je sniman 2007. a ja sam 96. sred vladavine Slobodana Miloševića u prilično lošem psihičkom stanju, sedeći u jednoj zamračenoj sobi, iskucao taj film za rekordno kratko vreme, recimo 10 dana. I to je iz mene izašlo kao nekakav gnoj, jel? Kao provaljeni čip. I onda sam bio svestan toga da ne mogu da snimim taj film. I napravio sam od toga pozorišni komad koji imao velikog uspeha. Ja sam dobio na Sterinom pozorju nagradu za tekst, kao najbolji tekst te godine. Komad je dobio nekoliko Sterinih nagrada, dalo se s velikim uspehom Ateljeu 212. I ja sam tek 11 godina kasnije, znači kad je već Sloboda Milošević bio skinut s vlasti i kada je moglo nešto da se snimi, i kada ja sam onda mog prijatelja i koproducenta tog filma, glumca Tiku Stanića, pošto mi je bilo stalo da snimim u Bosni, u Republici Srpskoj, gde se odigrava radnje. Ja sam ga pitao, da li ljudi u Republici Srpskoj mogu da izdrže takav film? Da li mogu da izdrže suočenje sa takvom tematikom? On mi je rekao, razmišljujem. Rekao, mogu. I što nije baš na svim odgovaralo istini, jer posle toga su mene proglasili tamo za antisrbine i šta znam. Jel? Ali, taj film je bio pročišćenje i moje, a Boga mi i ljudi koji su... On je naišao na užasne otpore kleronacionalista, fašista i tako dalje. I Boga mi, bilo je tu dobrih pretnji meni, jel? Pogotovo što sam aludirao na Arkana sa onom scenom i peva onu Cecinu, Sergij odlično odigrao tu scenu, peva onu Cecinu pesmu, Kukavica. Kada šalje vojnika, izmijem. Da. I to je bio baš onako, baš je bio katarzičan film. Znate, ja sam se jako mnogo prvo pišući, a kasnije uspevši da ga realizujem 11 godina posle scenarija, sam postigao jedan vrlo važan trenutak u sopstvenom životu. Uspeo sam da to pokažem ljudima i da jasno pokažem šta mislim o tom odvratnom ratu i o našem učešću u tom ratu. Da. Ne samo našem, svi. Kod mene su izjednačeni svi mogući vojske i ja nisam ni na čijoj strani, ni protiv koga izričito, ni za nekog inače. To je jedan, znate, ja kad je 93. godine, kad je taj grad bio u najvećem jeku. Ja sam bio u nekoj delegaciji nekih kao nezavisnih srpskih intelektualaca u Parizu. I primio nas je tamo tadašnji ministar inostranih poslova Roland Dima i ministar kulture. Mi smo bili delegacija koja je trebala da pokaže kako svi Srbi nisu vukodlaci, nego ima i pitovih. I onda smo išli tako, to je bilo prilično besmisleno, sve to, ali nije bitno. Uglavnom, bili smo u nekom skupu sa nekim filozofima,
na nekoj sedeljici smo bili, jedan fini čovjek, Glingsman se zove, taj filozof francuski, on me pitao, kaže, molim vas mi recite, šta se, kako se to izgleda? Pa kaže, znate šta da kažem, ja ne mogu da shvatim kako su se mirni ljudi, moji su narodnici i drugi narodi, pretvorili u takve zveri. Kako je do toga došlo? On kaže, to je pitanje građanskog rata. Nemojte da mislite da Francuzi bi bili manji zveri od vas. Možda i veći. To je, kako da kažem, to je bilo objašnjenje za taj film. To je bilo, to meni je vrlo važna bila inicijacija za taj film. Kao što, mislim, ovde niste postavili to pitanje, možda je vredno da ga pomenem. Ja sam imao gospodine padove u karijeri, ali najvažniji film u mome životu, moj prvi film, koji zove Specijalno vaspitanje. On me izbacio. A taj film sam snimio u jednoj takođe lošoj psihičkoj situaciji. Sam imao nekoliko puta, stvarno sam se nalazio pred odlukom da napustim to i da pošla se bavim nečim ljudskim. A ne glupostim filmom. I onda, tad sam još uvijek bio relativno mlad da sam mogao da promenim profesiju. I posle izvesnih tih kriza, ja sam našao jednog čovjeka koji je imao, koji je bio vaspitač u domu za maloletne delikvente Vasa Stajić u Zemunu, i on me odveo tamo i ja sam posmatrao te klince od 12, 13, 14 godina koji su ubice, koji su razbojnici i tako dalje, i počeo sam da ih posmatram i strašno sam osetio empatiju prema njima i rešio sam da snim taj film. I mi smo napravili taj scenariju i posle godine i po dana boravku u tom Vasi Stajiću, i onda su meni rekli, pošto nismo imali para za taj film je snimljen praktično bez para, na 16 mm, svi su radili besplatno i tako, rekli su mi, znaš šta, ti moraš da odeš u gradski sekretarijat kod tog i tog čovjeka, zapamtio sam prezimena Kočević se dao, i on treba da ti da dozvolu da ti snimaš, jer taj dom je zapravo zaštićena ustanova. Ne možemo da uđemo tamo i da snimamo. Moramo da imamo napismeno da je dozvoljeno da to radi. I ja sam otišao kod tog čovjeka, jedan tako birokrata, zalizan ovako. I kažem, dobar dan, ja sam taj taj, ja sam napravio scenariju sa vašim kolegom Miroslav Sibićem, i tako vi bi trebali da snimamo Vasi Stajiću, da li biste nam dali dozvolu? On kaže, donesite mi scenario, pa ako mi se svidi daću vam, ako mi se ne svidi neću. I ja donesem scenario, šta da radim, on kaže, dođite sutra. I ja dođem sutra, on sedi i kaže, pročitao sam scenario, ne sviđa mi se i neću da vam dam dozvolu. Ja shvatim da je meni godinu po dana života otišlo dođevo, prvi film. I šta da radim, on sumnja. On kaže, jer vas interesuje zašto mi se ne sviđa? Kaže, mi interesuje. Zato kaže što nema osnovne stvari. A to je da kad se između jednog deteta i društva uspostavi odnos progonjenog i progonitelja, stvar je završena. Mi svi koji ovde radimo nemamo nikakve uspehe. Mi svi radimo besmislen posao. Svi primamo džabe platu. To mi kaže čovjek koji drži, gradski sekretar. Dakle, vaše filmo nema apsurda s kojim smo mnogo i suočeni. Mi smo svi suočeni sa apsurdnom situacijom da nemamo nikakvog uspeha. I meni to se učini kao jedno veliko prosvetljenje. Vrlo važna dimenzija. I još mi kaže, znate šta, vaši su likovi tako prilično šematizmu i to. Sedite vi, napiste opširne biografije svih likova na po 5 strana. Ja ovde kući sedim za mašinu, da nisu postali kompjuteri. Ova je rođen tu i tu, išao tu i tu u školu od oca tog, majke tog, kad je bio u pubertetu, to je to. I donesem. I on kaže, ok, napišem. I posle bi to jako pomoglo. Prvo, ta cela ideja, taj pogled, ta vizura, da je sve apsurdno i da svi ti junaci u tome rade nešto uzaludno, što je tragična okolnost, jel? Pod jedan, a pod dva je, sam imao glumcima šta da razgovaram. Ja sam znao
utančine biografije tih likova. Ja sam mogao da im pričam satima o tim likovima. I oni su mi verovali sve. Zato što ja znam, ja nisam neko ko nema pojma, nego sam ja neko ko očigledno zna o tim ljudima koji mi treba da igraju sve. Ja. Tako da je taj čovek, taj film imao mnogo uspeha i odredio mi karijeru, i taj čovek mi je zapravo učinio najveću uslugu u životu. Pri tom je bio jedan običan birokrata iz neke kancelarije. Mi ćemo sada svi zajedno imati prilike da pogledamo vaš film, ali ovo verujem, ali pre toga da vas pitam, koliko uopšte često gledate svoje filmove? Vrlo retko. Ja skoro ne gledam nikad svoje filmove. Za to imam dobar razlog, zato što ja kad završim određeni film, ja smatram da je stvar završena i da ja više s tim nemam nikakve veze. To opšte dobro s kojim ja zapravo, osim nekih teoretskih autorskih prava koje niko ne poštuje, nemam ništa. I druga stvar je vrlo bitna. Ja sam, ako ste primetili, pratili ono što sam ja radio, ja nisam nikada ponovio ni jedan žanr. Da. Ja sam uvek pravio različite filmove. Diametralno različite. Ako sam napravio socijalnu dramu, onda sam napravio komediju, posle toga sam napravio društvenu dramu, pa sam napravio psihološku dramu, pa ne znam šta, horor, pa i za to. Ja, tako da sam ja sam uvek, zato što ja ne mogu, pomislio da bi snimio nešto slično me užasava. Ja uvek idem iz filmu u filmu nešto apsolutno neistraženo, novo, što mi je strašno izaziv. Ne kažem da je to opšte pravilo. Postoje reditelji koji celog života prave jedan film. Koji, moj omiljeni reditelj, prije Šabro, on pravi celog života isti film. 60 filmova ili 80 je snimljen. Koji se uvek tiču dekadencije francuskog buržoaskog društva, koje se ogleda kroz raznorazne bizarne slučaje. Ubistva, seksualne, devijacije i tako dalje. Ali uvek isto. A imate na drugoj strani reditelje genijalne stiliste, kao što su Houston ili kao što je Kubrick, koji nikada nisu snimili ni jedan film sličan jednom drugom. Ne znam, Houston je snimio Blago Sierra Madre, pa je posle 30 godina snimio Annie, musical dečiji, jel? Nema veze, ili Kubrick, jel? Da. Pogotovo on. Tako da, ja pripadam, to je prosto kao u atletici, jedni trče šprint, drugi trče maraton, jel? Je, mislim da su ovi što menjaju žanrove, ti što trče šprint, a ovi što ne menjaju nikada maratonci, jel? To je, jednostavno, to su dve discipline. To je tako. Koliko vi na sebi osjećate teren sopstvenog autoriteta kada, evo, sada govorite nama i kada govorite svojim studentima na predavanju? Što mislite, koliko su vaši filmovi prvenstveno uticali na njih kada njih posmatrate i kada im govorite nešto? Kad pravite filmove, nikada ne kalkulišete s tim kako oni utiču na gledalce. Pogotovo ne na druge koji će biti autor. Vi imate samo jedan unutrašnji regulator koji razmišlja o tome da li to vas zadovoljava, da li ste dosadni ili niste dosadni, da li te fine simbole i aluzije i alegorije možete da upakujete u nešto što će biti prepoznatljivo i pročitano, ali nikada ne razmišljate o efektu. Da li će to imati uspeha, da li će to uzeti pare, da li će vas neko poštovati ili veće ne. Vrlo je bitno da imate jedan intiman odnos sa tim filmovima i da posmatrate stvari kao lični čin. Nikako opšte dobro. Opšte dobro to je, kad počnete vi da dižete sebi spomenik, to ste propali. Jel? Najbolje je da se sami zabavljate sa sobom i tu je garantovano može da ispadne od toga nešto. Ako vi kalkulišete kako će to uticati na ovog, na onoga, na naciju, na ovog... Nemo toga ničeg, da. Što se tiče današnjeg hollywoodskog filma, koji je ultrakomercijan, konzumeristički film, kako je vaš pogled na njega kao najveće produkcijske kuće, izbir produkcijske kuća, koji čije filmove svakodnevno i konstantno gledamo, što u bioskopu, što preko interneta i što na TV-u? Znate kako, ja mislim da se u poslije vreme dešava jedna vrlo čudna stvar, to je da televizijske serije preuzimaju i umetnički i
i drugi primat u odnosu na firmu. Da su te, dakle, dugačke forme postale nešto što je jako interesantno. Slažem se, da. Znate, ja sam u posljednje vreme gledao jako mnogo dobrih televizijskih serija, koje su mnogo bolje od filmova koje se gledaju. Gledaju se tu i tamo neke dobre, interesantne filmove, ali od američkih filmova, pa izvinite, True Detective prva serija ili House of Cards su mnogo bolje od bilo kog filma. Da, slažem se. Imaju čak i veće pretenzije i veći uticaj. I zato što je, jednostavno, to je sada, mislim, u Americi je film posebno nešto, to je nacionalno dobro, kao što je kod nas folklor, Žikino kolo, tako je kod njih film. Znači, tamo ljudi idu da posmatraju bioskop, ne samo da se zabavljaju, da idu da uživaju u Americi. Znači. Tako da, tamo još uvek filmovi imaju jako veliku prođu i još uvek ljudi odlaze na provod, pogotovo leti, zato što leti je užasna vrućina, a bioskopi se hlade. Tako da, najveće posete u američkim bioskopima su u julu i avgustu. Kako je to čudno, kad kod nas niko ne pomišlja da ide u bioskop. Jel? Tamo su glavna poseta je kad su najveće vrućine. I ljudi odlaze tamo ipak još uvek ti filmovi, ali oni su do te mere osigurani. Do te mere idu da zihe. Znate, pošto su zarade enormne, onda moraju ulaganja da budu ogromne. Ako vidite sa produkcijom koja košta 80 miliona dolara, primjer, neko treba da da 80 miliona dolara u keš, onda se do te mere osiguravaju protiv reskira, protiv svega. Znači, ispituje se tržište. Onda, reditelji uglavnom nemaju nikakvu slobodu, maštu i tako dalje. Potpisuju svakog dana da su snimili ono što pišu u knjizi snimanja. Ne dolazi u obzir da oni nešto misle, izmisle nešto. Da promene, da se zabavljaju sa nekim glumcem pa kaže, aj nemoj to tako kaži, nego kaži to drugim rečima. Ne. Gotovo, otpušteno. Tako da je to jedna krvava, stroga igra sa parama koja ubija duh. Dok u tim televizijskim serijama ima izgleda jako mnogo, prvo manje firmisanih reditelja, manji su to i budžeti i veće su ambicije, autorske ambicije, zanimljivo. Kod nas su serije obično đubre, a tamo su jako, kako da kažem, pretenciozne i imaju ambicije u seriji. Htio sam još samo jedno pitanje da vam postavim, a to je, evo, vi kao čovjek od filma i pozorišta, da nam preporučite na koje predstave idemo i koji su neki vaši omiljeni, recimo, filmovi koji biste nam rekli i preporučili da te gledamo. Ne znam, znate šta, ja recimo, ja volim predstave ove koje su kontroverzne, na primjer, Olivera Frljića. Ja isto, ja. Da. Ja volim te predstave. Iako to, recimo, neko bi rekao da to nije pozorište, politički čin. Sve njegove predstave su i politički obojene, ali ispravno, tako da podržavam. Dobro, ispravno, ali pitanje je da li to pozorište ili ispravno iznošenje političkih stavova. I meni to zabavlja i ja volim i vrlo je važno, na primjer, što u ovome sumornom vremenu kada ljudi nemaju ni snage ni hrabrosti da se bave istinom, zapravo postoje takvi ljudi koji se rade. Pa, znate šta, drugo, i ovo subotičko pozorište mađarsko je dalo nekoliko vrlo interesantnih predstava, jel? Ne bih vam naročito savjetovao da u Beogradu idete u pozorište. Nije to ništa tamo nešto specijalno što biste videli. Tamo se takođe počelo da podilazi jako ukusu nižem. Drugo, na mesto upravnika pozorišta su došli ljudi koje najviše volim, glumci, moji roditelji su bili glumci, svi moji prijatelji su glumci, ali na mestima upravnika pozorišta glumci nisu bog zna šta. Oni su jednostavno, za to mesto treba da budu ljudi koji su daleko u drugom smeru više obrazovani, imaju jedan sveobuhvat intelektualni pogled na repertoar, na problematiku pozorišta,
a ne da budu nekakvi tu društvo iz bifeja. Čim je to, kako da kažem, se spušta na taj nivo, znate, odmah, tako da, a u Beogradu su sve sami glumci upravnici pozorišta i to je se pokazalo kao vrlo loše. Vrlo loše. A što se tiče filmova, koje biste mogli da vam preporučite? Pa ne znam. Ja, recimo, ja sam moj, u mladosti, baš nam pominje Elijen, moj omiljeni reditelj je bio Ridley Scott. Onda sam doživio jedno veliko razočarenje s tim, sa kasnim njegovim filmovima koji su bili ideološki vrlo sumnjivi. Skoro fašistički mi onaj koji se dešava u Somaliji, pa onda od pada onog orla, koji se zove Crno Sokor, kako beše? Jasno. Pa i ovi, ostaje ovaj pretposlednji film. Prometej. Da, to je bilo očajno. Ja. To je sve bilo, ja sam mislio šta se dešava svoj čoveku, takav reditelj koji je radio Blade Runnera, jel, sad odjednom, da takve neke sumnjive filme. Međutim, ovaj Marsovac je vrlo interesantan film. Da, jesno. Mislim da je ponovno se malo pribrao, eto, ko nije gledao, ne gleda. Marsovac ako može u 3D je vrlo zabavno. Eto, ako hoćete vidjeti u bioskopu, onda treba gledati filmove u 3D koje nemate prilike da gledate, koji tako su pre svega vašarska atrakcija, manje umetnost, a ako hoćete nešto da doživite, onda gledajte, skidajte sa meta serije. Ja vas ne bih više ništa pitao, ne znam da li bi neko iz publike htio nešto da pita, ali jako kratko molim. Ja bih zamolila samo jedan odgovor na jedno pitanje. Jedno sam negde pročitala, ispravite me ako grešim, da ste režiju upisali iz snobizma. Da li ste se nekad pokajali, a da li ste na kraju shvatili da je taj poziv, ta profesija u suštini izabrala vas, a ne vi nju? Pa, činjenica da kad sam imao nepunih 19 godina, 18 godina sam upisao režiju, da o tom poslu zapravo nisam znao ništa i da mi se pre svega činilo da tako neki statusni simbol biti reditelj, ja? Što je potpuno produkt snobizma. I ja sam posle tokom života imao nekoliko puta prilike, mislim da sam ih pomenuo ovde sad nešto od toga, da se suočim sa pitanjem da li sam ja to stvarno ili je to nekakva izmišljotina u vezi mog života. I da li bi trebalo da se okanem toga kad sam već to počeo iz nečistih pobuda ili da nastavim da guram pa šta bude. Ja? Mislim, znate, kad ste mladi, onda vi ne možete da definišete sopstveni svet. Kako može čovjek od 18 godina da zna ko je? Jel? Teško to. Ali onda imate tokom života velike raskrsnice na kojima ili skrenete ovamo ili ovamo, ili idete pravo. Jel? Tako da, mislim, ja sam ostao u tome. Iako, recimo, moj prvi diplomski film, to je vrlo interesantno, koji sam radio za televiziju Beograd, dao se bez naziva, to je rađen po jednoj pripovesti Piljaka i moj scenarista je bio Danilo Kiš, naišao na katastrofalan prijem. U domu sindikata da je prikazan je zviždalo 2000 ljudi kao na fudbalskoj utakmici. I ujutru sam došao na konferenciju za štampu gde su me rastrgli kao šta ovaj film znači, šta ovo predstavlja, ko vama daje pravo da tako nešto. Ja sam posle toga otišao pravo u vojni odsek i, evo, moj drug iz vojske, i tražio sam vezu da me prime u vojsku. Ne da me oslobode vojsku, da odem u vojsku. I otišao sam tada u požiročki puk u Petrovac na Mlavi i onda me tadašnji kapetan obezbeđenja, Miki Obradović, on je bio posle onaj general, najmlađi Titov general, a posle bio Poliki. Lažni, verovatno, debeovski vođa opozicije ili nešto tako. I završio je kao neki, sa nekim seksualnim skandalom, proganjuje neke službenice i srećom je umro. Tako da se, on se izvukao od života. Prilično nečudno. Ali taj kapetan obezbeđenja, u to vreme je bio, možda ste čuli za film Plastični Isus. Da. Taj film je izašao, to je bila otvorena sprdnja sa Titom i reditelj tog filma Lazar Stojanović je bio u našem puku u Požarevačkom pre mog dolaska 2 godine.
I taj Obradović ga je pronašao taj film. On je osuđen bio na 4,5 godine robije, vojne, a žena mu je u 7. mesecu prilikom pretresa izgubila dete. Surova stvar. I ja sam došao u vojsku posle kraha mog prvog filma i taj me pitao Obradović, kaže, ti znaš nekog Lazara Stojanovića? I ja se mislim to nešto jako pohvalno, i kažem, kako da ne? I on mi uvali mitraljez i otera me na Pasuljarske livade, tamo na gađenje. I ja sam ozbiljno, bio sam na ivici, razmišljao sam ozbiljno o samoubistvu. Potpuno sam pao, propao sam kao reditelj, nalazi se u najjezivijoj vojsci koja postoji, nalazim se u nekoj Pasuljarskoj livadi, i onda kad sam se poverio jednome drugaru, on mi je rekao, džepno izdanje. Šta džepno izdanje? Kaže, svako džepno izdanje staje u džep vojničke uniforme. Drži stalno knjigu, tu i čitaj. To te... I onda sam shvatio da čovjek može da pobegne od stvarnosti i čito sam, besprekidno sam raznorazne knjige trpu u taj džep i čito sam čak i za vreme marša. Ide, marširamo, ja čitam, pokrećem strane. Oni su se navikli da sam ja neki koji je... Ja, ali tako sam se izvukao iz toga. I kasnije, sam, kada sam izašao iz vojske, sam ipak razmislio da li da okačim kopačke klini, da počnem nešto ljudski da radim, ili da probam i dalje da igram tu igru. I onda sam rešio da probam i onda sam snimio taj specijalno vaspitanje i taj Rakočević mi je zapravo me izvukao iz sa dna. Tako da, mislim, sve profesije imaju uspone i padove i niko nije prošao kroz ovaj život bez ikakih peripetija i svega toga. Ja sam se nagledao jako mladih umetnika koji su nestali kao da ih nikad nije bilo, važni su za velike talente, pogotovo glumci, koji su bili velike zvezde, onda odjednom upalju neki šablon, neku lažni zanat, nešto što je bilo, što ih je izbrisalo. A opet sam gledao, pošto sam dete glumac, opet sam gledao ljude koji su pod stare dane se rodili kao glumci. Na primjer, neki tako. U 50. godini, do 50. godine epizodista ništa, jednog dobije neku ulogu, iz njega se rodi nešto i on postane, vi vidite da je on fenomenalan glumac. A to 50 godina ništa. Ja? Tako da je, život je pun uzlova i padova i pun različitih obrta. Tako da, ako sam postao iz snobizma reditelj, imao sam prilike da odustanem, pa nisam odustao. Ne znam da li imamo još vremena. Pa kratko sam, pošto, ako se ne varam, glumac koji je valjda snimio najviše filmova na ovim našim prostorima i šire, nikad nije igrao u vašem filmu. To je moje pitanje, kako je moguće da ste zaobišli Batu Živojinovića? To je jedno pitanje. A drugo pitanje, molim vas, pošto meni je omiljeni vaš film i možda uopšte jedan od omiljenih naših filmova je Majstori, majstori. Iako, ne znam da tačno kažem o čemu se radi u tom filmu, ali moje pitanje je otkud inspiracija za tu priču i za taj film. To je drugo pitanje. Pa, što se tiče Bate Živojinovića, ja nisam imao nikada loše mišljenje o njemu kao. Ali moji su filmovi uvek bili skup ljudi koji su pokušavali da naprave nešto što nije uobičajeno, što je novo. I koji hoće da pomere nešto malo u nekom drugom smeru od glavnog toka. Mainstreama. Ja? A Bata Živojinović je stalno pripadao tom mainstreamu. I stalno je pripadao tom državnom filmu i tako dalje. A mi smo svi pravili subverzivne, ili trudili smo se da pravimo subverzivne filmove, i onda nekako nije bilo nekako logično da uzmeš čovjeka koji je bio maneken za režim, za film u kome pokušavaš da denunciraš taj režim kao nešto loše. Ja, možda je to objašnjenje. Ja. Drugo, ja sam, pošto sam jako matar, a odrastao sam, kažem, u pozorištu, ja sam gledao Batu Živojinovića kao dečak na sceni, kao pozorišnog glumca, i mogu da kažem, da gore glumca u pozorištu nikad nisam. To je bilo jezivo. Mislim, on je zato i nikad nije igrao u pozorištu, zato što nije mogao. A što je drugo pitanje bilo? Majstori, majstori. A da, pa,
ako hoćete, o čemu se radi u tom filmu? U tom filmu se radi o odlasku u penziju jedne čistačice. To da. Ja sam imao velikog uspeha i sa drugim filmom Nacionalna klasa, a onda je sam napravio jedan vrlo koristan zaokret u sopstvenom životu. Znači, nisam se obazirao što su ti filmovi, specijalno svi filmi Nacionalna klasa, zaradili grdne pare i nisam se zaleteo u taj mainstream i u nešto što bi bio komercijalni posao, nego sam upravo suprotno. Mi smo napravili jedna grupa sinasta, je napravili jedno nezavisno preduzeće, u to vreme je bilo potpuno to retko, su sve bila državna preduzeće, i nazvali smo ga Art Film 80, znači 80. godine, i onda smo hteli da napravimo nezavisne filmove. I kad smo napravili tu firmu, i kad smo dobili neke kancelarije u kojima smo okačili Titove slike, jer u to vreme je bilo obavezno da svim zvaničnim prostorijama stoje Titove slike. Onda mi je rekao direktor tog našeg novog preduzeća, ajde sad ti izmisli nešto da snimim. I onda sam ja znao za tu anegdotu o odlasku u penziju jedne čistačice u jednoj školi koja se pretvorila u kalambur, ja? I onda sam seo i vrlo brzo sam to napisao, za 15 dana sam napisao majstore, i onda smo počeli da okupljamo, kao u prvom filmu, kao specijalno pitanje, glumce koji su hteli da igraju džabe. I svi koji god su mi pali na pamet su igrali džabe. I recimo, mi smo do te mere snimili sa malo sredstava taj film, da jedan film se, na primjer, snima 35-40 dana. Mi smo to snimili za 18 dana. I to uglavnom noći, jer smo snimali u školi koja je preko dana radila kao škola, mi smo noću snimali u tim učionicama i hodnicima, pa smo pravili dan veštački, tako. I nismo imali ništa, čak ni rasvetu. Imali smo, pravili sam da smo pravili reflektore od neonskih sijalica, koje smo šrapili za nekakve šperplače. Tako da, ja sam napravio zaokret u tim majstorima, u smislu toga da sam se vratio pravim vrednostima koje moja generacija osjećala, a nisam teo da pravim nešto što bi pravilo pare. I taj film je možda najviše od svih ostao. Dan danas, kad gledate taj film, on nije uopšte mnogo zastareo. On je, evo sad su napravili u Beogradu pozorišni komad, majstori, majstori, većom i sceni Boško Buke, jako su gledali 100 puta taj film, odlaze i gledaju i zabavljaju se, i to je, postoje na neki način, kako ne, neću da upotrebim sad teško reći kao što je klasika, na neki način je ostao taj film. Nekoliko mojih filmova je stvarno ostalo. Ostali su. Ja sam, recimo, idem ulicom i onda vidim neke klince koji idu ispred mene i onda govore dijalog iz nekog mog filma Zezbis. I to je za mene apsolutno najveća satisfakcija koju imam u životu. Oni ne znaju ko sam ja, ne znaju da ih slušam i govore dijalog iz mog filma. Ja. Pošto pričamo o Arioli Vere večeras, da li vam je to bio najteži film za snimanje, pošto vam je jedan od glumaca otkazao dan pred početka snimanja, i koliko mi se čini, imali ste tada i nekih emotivnih problema zbog tog filma. Otko zna? Da. Pa ne, to je bio jako težak film. Prvo, ovaj film smo spremali dugo, isto po teškim okolnostima snimljen. Trebala nam je bolnica. I onda je... Izvinite što ste rekli, da li je istina da vam se to ponovilo posle? Bio sam na operaciji. Malo su ne dva filma, ono smo se ponovilo. Bio sam na operaciji, imao sam neke plastične... Taj film je snimljen na plastičnoj hirurgiji i pre, recimo, 3 ili 4 godine sam imao neku... Izašli su mi neke stvari koje sam morao da ostavim sa lica neke. I onda sam otišao tamo i legao sam na operacijom i stoji, shvatio sam da se nalazim u sobstvenom kadru. Gde sam snimao to. Već vidjeno je Variola Vera u istom. Da. Uopšte, da ne govorimo o ličnim stvarima, mnogo stvari koje sam snimio su mi se kasnije odigrali u životu. Tako da je, ili je to mistifikacija moja, ili je to fiks ideja, ili je sam stvarno imao nekakvu predosećaj za neke stvari. To nije važno.
Taj film sam predvidio da snimim u jednoj bolnici, a onda dva dana pred snimanje koji bi rekli da nemam tu bolnicu, da idemo na tu plastičnu kirurgiju koja je bila potpuno drugačija. I onda sam mogao odlučiti da li da idem, da li da ne snimam to i onda sam rešio da snimam. I onda me napustio večer pre toga scenograf, otišao kod visima scenografa i Branko Pleša koji treba da igra direktora bolnice mi je javio i rekao da on ne želi više da igra Nemce. I igrao stalno Nemce, neke negativce po filmovima. I da, pa sam rekao, čekaj, sutra snimaš, pa šta da kažem, šta ti kažem, pusti mi slušaj. Ja sam srećao mimo oca koji je glumac, onda sam zvao oca i rekao sam, sutra imaš snimanje. Rekao, šta igra? Ja sam rekao, objasni. I on napravio stvarno jednu od boljih uloga, gdje koje gledali. Da. Eto, ja mislim da je da pustimo ljudi da gledaju, već je skoro pola devet. Rekao sam.